Ovo što sada čujete, ovo što sada čujete je prase koje ćemo da stavimo na ražanj. Dakle, dobro jutro, dobar dan, kanal Plodovi prirode. Ovo nije sada snimano, ovo je snimano pre godinu dana. Dakle, ne okupljamo se. I striktno smo udaljeni po 5 metara jedan od drugog. Evo, ovo je naš novi pridruženi član. Njega znate. Njega znate. Evo ovako. Evo, grejemo se, lepo fino. Evo, udaljeni smo, maskirani smo. Založili smo vatricu, grejemo se. Pijemo ovaj neki žuti sok. Žuti. Dobro. Sad. Znači, spremamo hranu. Kuvamo neku čorbicu, vidjet ćemo šta i kako. Za sada, evo vidite ovako. Ovo je ovde tikvica. Crni luk. Perca crnog luka. Prazi luk. Šargarepa. Paradajz. I komad mesa. Paradajz do duše od juče što nam ostao od salate što nismo pojeli, greota se baci. I Sve sam šum. ružna makedonska, ali super ljuta vezenka. To sam ostavio u... Sad ćemo da polako stavimo da se krčka. Sad sam ga bio donao. Dalje. Šta je to? Opa. Oho. Dakle, šta radimo prvo? Prvo se stavi šta? Luk. Da se... Jao, gubim kosu! Prvo stavimo luk da se izdinsta, da se raskuva. Obzirom koliko nam je vatra jaka, stići će sutra. Hoćeš da založiš malo? Nema veze, nigde ne žurimo. Moram da Tek je prošetam Dinko, ja sam 8 sati. Tamo su skrenuli kod ovih. Jedan drugom A sada stavljamo i prazi luk. I perca od crnog luka. Pa si bio ribi tek trebaju. I to ćemo sada da pustimo da se lagano dinsta, da se raskuva. Kod boje. A sada dodajemo glavni sastojak. Pileće bubce, to jest želudac. Mada mi nikad nije bilo jasno, zašto se pileći želudac zove bubac? Bubac bi trebalo da je bubreg, a to nije bubreg, a? Znaš ti? Ne. Prozivaš. Oni igraju karte, njih ne interesuje, baš ih briga. Još jedno i zatvaram život. Dobro. Odmah ćemo. Dakle, pošto se luk lepo raskuvao, sada stavljamo bubce isto bez mnogo vode. Da se to što bolje i što pre onako izdinsta, naravno sa malo masti. Pa idemo posle dalje. Da se uživamo, na jezeru smo. Lepo, fino, Imam kombinaciju. opušteno. Hvala malo smice i ovo šta. Ovo su neki šobani budale. Sedmica tikavaj. Milina, divota, šta? A sada dodajemo ljutu papriku, sušenu s venca, koja deluje vrlo nezgodno, ali je vrlo lepa, ljuta, ukusna, je li tako? Vezenka. Prođeš je topu, ja, meni je davno. Već lepo miriše. Sada dodajemo... Borko, igraš bi da pozoveš malo. Sada dodajemo šangarepu. Moraš malo vodu da daš. Šargarepica. Šta si znao? Da ću da stavim... Ne pričaš ništa. Znao si da ću da stavim tikvice? Ne. Nego da ću da pričam s tobom. Ali ništa nisi rekao. Ajde, kaži ti. Šta smo sada stavili? Sad smo stavili rotkvice u mariniranoj talandari. Kotliću. Tako je. Ti treba pitaj. Nemoj malo.
Poljska. Možda sam je 2-3 puta koristio. Paradajz. Pazi, ona je tanka, nije kao ove naše. To je to. Sad idemo sa krčkanjem. I posle I začine. prošli put kad sam došao sam... Dodajemo celer. I kaže šta? Dobro to je to, baš je nama dobro zajedno. Sada ćemo dodati začine. Šta dodajemo? Pričaj. Dodajemo. Pivo. Evo ga. Ajde, prvo ćemo... Treba da se otvori. Prvo ćemo lorber, što kažu babe. To jest lovorov list. Onda šta je ovo? A to je biber, ali treba da se otvori. A vidjeli ste, kad se otvori, može da se sipa. Dobro. I dodajemo, šta je ovo? Tucata paprika. Još malo. Tako, dobro, to je to. I sada ćemo malo, šta? Sada će Vlada da promeša. Ba je ovo i ovako dobro. Javit ćemo se u nastavku TV prenosa. Ja mislim tu... Jeste, baš da nije zdravo, ali... A nema bez zaprške ništa. Al da? Naravno, već. A ovo ćemo sad da pomažemo sa lebom. Čorbica je gotova. Jel gotova? Kako ne? Majka da jede na cirku da ne dala. Koliko dobra. Jaka, ljuta, šlugiruša. Koliko dobra. Majka da jede na A cirku imamo tu malo da ne dala. salaticu od crembuša i od zelene salate, ali bitno je ovo. A i trava obična. Ja sad ćemo da vam pokažemo kako to izgleda. Dragi prijatelji, izvolite. Idete moj. Kanal Pladovi prirode. Idete moj.